Crkva Uspenje Presvete Bogorodice u Orahovcu obeležila je hramovnu slavu, koja je ujedno i slava Orahovca. Liturgiju su uz prisustvo preko stotinak vernika služili paroh Uroševački otac Trajko Vlajković, paroh Orahovački otac Milan Stanojević i otac Milan Stojković iz Velike Hoče. Otac Trajko rekao je da se u hramu Božijem treba ići i kad nije slava i kad nije crveno slovo. Srećan sam i radostan što vidim ovoliki broj ljudi u ovome hramu. Danas je jedan od većih praznika u našoj crkvi. Ovo je praznik svih žena, ne samo žena, majke, već i devojčica. Presveta Bogorodica je ta jedina koja je pored Svetoga Jovana i pored gospodnjih praznika, dakle, dobila svoje dane kada je proslavljamo u toku jedne godine. Danas slavimo njeno uspenje, dakle njeno čudesno uspenje Presvete Bogorodice, kome je ovaj hram zapravo i posvećen. Ovo je hram gde se služi svake nedelje i svim praznicima, ali nažalost, kao i ovome hramu, tako i mnogim hramovima na Kosovo i Metohiji, nažalost, niko ne posećuje. Lepo je ovako kada vidimo u ovolikom broju. Ali zašto da vidimo samo kada je crveno slovo? Šta radimo kada je običan dan, nedelja? Ništa. Idemo ispred kafane, ispred prodavnice pa da ispijemo koje pivo i da tamo se zakačimo sa nekim, nešto nam prebaci pa onda eto nam svađe. Nedavno sam pročitao od majke Tereze, kaže, nema mira u svetu. Kaže, mira ima. Ali smo mi ljudi zaboravili da nas je Bog stvorio da pomažemo jedni drugima. Da ne gledamo ko je ko. Pred Bogom smo svi jedni i svi smo jednaki. I svi smo prizvani na zajednicu sa njim. Ne mogu da ne kažem da mi je srce ogromno što je ovoliki broj ljudi danas ovde i što je toliki broj ljudi pristupilo svetoj čaši, svetome pričešću. Na zemlji, na zemaljskoj kugli, danas, u ovome času, ne postoji ništa što je važnije i preče od svetoga pričešća. To je živa zajednica sa našeg vaskrsnog gospoda. Dođu ljudi tu na liturgiju, stoje tako, ne znaju ni šta se dešava, ni ko se dešava, leto, redno radi reda, došli tu da stoje. Nije baš to tek tako. Tu se savršava najveća sveta tajna koju je Bog ustanovio nama pre samog njegovog stradanja. Sveta tajna pričašća. Mi sveštenici, najnedostojni ovde među vama, i mi tamo u molitvama kažemo, mi nedostojni, molimo se da primi molitve svih nas. Da blagodarimo Bogu na svemu što imamo. A kruna blagodarnosti upravo jeste sveto pričašće. Neka bi još jednom na zdravlje i na spasenje bio današnji dan i današnji praznik svima vama na domu. Amin. I uvek ste dobrodošli u svakom hramu na Kosovo i Metohiji. Nemojte da zaređate samo da dolazite u jedan hram, već svi hramovi su Božiji hramovi. Moram još ovo da kažem, ne zamerite mi. Mnogo ima greške danas u crkvi. Mnogo. Koje su to greške? Uputimo se na hodočašće, opet kažem, ne zamerite mi. Uputimo se na hodočašće koje traži od nas bar 8 ili 12 sati putovanja u jednom pravcu. I onda odemo tamo, pa bude gužva, navala, jer obično mediji uzmu svoje maha, i onda odu tamo da traže blagodati, da traže blagoslov nekog od svetitelja. Grdno se varate, draga braćo i sestre. Svaka crkva počiva na moštima nekih svetitelja. I svaka crkva jeste sveto mesto. I Bog od nas traži samo čisto i iskreno srce. Možemo mi da prođemo na hiljade kilometara, a da svog paroha, svog sveštenika koji je na parohi uopšte ni ne poznajemo, a tražimo pomoć tamo kod nekog drugog. Opet kažem, ne zamerite mi. Otiđite do vaše crkve gde pripadate. Pomolite se Bogu. Iskreno srce, iskrena molitva može da bude blagotvorna i da dobijemo blagoslov i ispred naše ikone u kući. Svako dobro Gospod podari, neka je na zdravlje i na spasenje. Oprostite. Otac Milan iz Orahovca rekao je u besedi da narod ne treba da prodaje svoje imanja. Kao što
je majka Božja na svom uspenju sakupila svoje apostole, učenike gospodnje oko svog odra i tako što je tomu dozvala neverujućeg da poveruje ono što se zaista zbilo i desilo pored samih učenika i pred gospodom i pred gospoda našeg Isusa Hrista. Tako, i ako Bog da, draga braći i sestri, nama će se ukazati kao što se ukazuje na svetoj liturgiji i na svetoj Eukaristiji kroz sveto pričešće. Ova sabranost danas, draga braći i sestre, ne iskazuje toliko mnogo u medijima, ali također iskazuje mnogo toga u Bogu i kroz Boga i sa Bogom. Sakupili smo se ovde oko jedne trpeze, oko jednog Boga i oko jedne slave. Slave uspenja Majke Božje koja nas je okupila ovde, okupljala nas i pre mnogo godina, i ako Bog da, daći Bog i Majka Božja njenim uspenjem da nas okuplja i u buduće, u što većem broju, da se Orahovčani pre svega vrate na svoja ognjišta, u svojim domovima, za one koji nisu prodali, da ne prodaju, moram to da kažem. Ogorčio sam dosta da sam ovde godinu dana, da sam za ovih godinu dana čuo mnogo prodaja kuća. Ja vas molim, draga braćo i sestre, ako znate za Boga, nemojte prodavati ako ste odavno otišli i da ste se dobro snašli gore u centralnoj Srbiji. Ja vas molim, mislite na nas ovde koji smo ostali, na našu dečicu. Ako ne morate na nas, tobož znajući da dobro imamo primanja, da svi radimo, da smo dobro stacionirani, ali mislite na nas i na našu decu. Pre svega na našu decu, za njihovu bezbednost, a i njihovu budućnost, ako Bog da. Hteo bih da se zahvalim pre svega ocima, paroku u Ruševačkom, ocu Trajku, što je odvojio svoje dragoceno vreme, a takođe paroku u Velikohočanskom, ocu Milanu, koji je ovde sa nama, eto godinu dana će sada, koje proslavljamo zajedno Boga, u ime Božje se sakupljamo, i ne samo ovde, nego i u Velikoj Koči, da će Bog i do godine i ove godine i u Zočištu. Svi se nadamo na to da će se Srbi vratiti u što većem broju. Ja vas molim, draga braći i sestre, draga deco, da u svojim molitvama pominjete one koji su još pre rata, još pre ovog zbivanja otišli i ne mogu da se vrate. Da im Gospod Bog podari sve najbolje. Da im Gospod Bog otvori srca i razum da ne prodaju ne samo kuće, nego i dedovinu, a pre svega i obraz svoj. Još jednom, neka je na zdravlje i spasenje. Nam bude na zdravlje i spasenje i pričest i na večni život. I na spasenje duše vaše, a takođe i na spasenje duše naše. Otac Milan uručio je zahvalnicu Fondaciji Delije, koja je pomogla da se renovira crkvena prodavnica. Za narednu godinu prijavilo se 10 kolačara. Božica Vezmar iz Zubinog Potoka počastvovana je što će naredne godine biti jedna od domaćina za slavu u Orahovcu. Nisam prvi put u Orahovcu, ovo je već pozna koji put. Ovde nas je dovela humanitarna ova akcija, pošto sam član humanitarne, nije organizacije, ali društvo dobrovoljno. Ima nas jedno 30-ak, zovemo se Složni humanitarci i od tuda je sve i poteklo. Ovde upoznajemo Ljiljanu Radić, direktoricu, postajemo veliki prijatelji, naravno našeg sveštenika Milana, i tako da se tu stvorilo i prijateljstvo i od tuda i kolač. Majka Bogorodica je poručila da se uzme jutro kolač, deo kolač. Koliko je za vas to čast da imate kolač u Orahovcu? Velika je čast, pogotovo zato što je ovo srpsko, zato što se ovde ljudi i vraćaju, zato što su ljudi ovde i ostali i čuvaju ovo naše blago. Da nije njih, ne bi ni mi ovde danas bili. Na slavi u Orahovcu bilo je puno gostiju, među kojima i članovi humanitarne organizacije Svi za Kosmet i udruženja Složni humanitarci iz Zubinog Potoka. Slava Bogu da imam priliku da sam tu. Stvarno je prelijep osjećaj. Ja sam došao iz Banja Luke. U isto vrijeme da budem učesnik slave ovdje u Orahovcu, tu sam prvi put. A iz druge strane da na neki način pokažem podršku i ja kao neko ko živi u Republici Srpskoj, svom narodu na Kosovo i Metohiji, i u neku ruku uvijek svaki dolazak na Kosovo i Metohiju nas iz Republike Srpske ljudi gledaju kao da mi pružamo utjeh, obično budemo mi ti koji smo utješeni od strane ljudi koji žive ovdje. Tako da stvarno osjećaj, slava Bogu što sam tu i zahvalan na tome.
Došli smo organizovano jednim autobusom iz centralne Srbije, inače sam ja rodom iz Orahovca, udata u Sredačkoj župi. Organizovano dolazimo već više puta u toku godine, što u selo Planjene, opština Prizren, za spasenje, odnosno Spasovdan i malu gospodinu rođenje Presvete Bogorodice. Za Svete Vrača organizujemo, drugi organizuju u Sredačkoj župi pretežno. Ovo je nama po prvi put da okupimo veći broj Orahovčana. Tako je Gospod, da kažem, uslišio naše molbe. Nakon liturgije i sečenja kolača, za sve goste bilo je priređeno i posluženje u porti crkve Uspenja Presvete Bogorodice.